braća sa sela. Ovo je naš prvi video na kanalu. Očekujemo vas razni videi i u ovom videu ćete upoznati nas, naš kanal, malo šta će biti, šta ćemo sve raditi i tako. Za početak da krenemo ko smo mi. Ja se zovem Luka, imam 12 godina, napravio sam ovaj YouTube kanal, ovo je Ognjen Rajčević, imam 10,5 godina i na ovom videu, bit će puno raznih videa i zanimljivih. Kao što može biti mešanje pića, žmurke po mraku, po danu, vidjet ćemo. Istraživanje tavana. Da, bit će i raznih istraživanja. Znači, jako će zanimljivi videi biti. Naprimjer, kao ja sam uvijek željela da postanem poznat youtuber. Zanimljivo mi je jednostavno da snimam sve to. Kada jednog dana postanemo popularni i sad vi gledate nas i pita vaš neki drug ili drugarica kao hoću da počnem da gledam braću sa sela što ima na tom kanalu. Vi kažete samo jednom reči. Sve. Tako da, bukvalno će biti svakakvih videa i svega. Nadam se da ćete uživati. Te sam vam kažem da u budućem vas nećemo smarati, ovo ćemo samo sad reći. Da ostavite like i subscribe dole. Vi treba samo da okrenete telefon, kliknete 2 dugmeta, a nama to previše znači. Ko se prvi subscribe-uje i lajkuje, dobit će pozdrav u narednom videu. I samo neko u komentarima napiše ime, a inače nećemo znati. A možda ćemo vidjeti da zakopimo neku vremensku kapsulu. I to je, čim pređemo par lajkova, to ćemo snimati i molim vas da lajkujete video, inače nećete biti fan. Kada skupimo 10 subscribera, izbacujemo našu prvu pesmu. Da, dobro ste čuli. Pesma je već napisana. Treba se snimiti spot i da se uradi to sve dobro. I da se napiše nastav. Tako je. Če obavezno nastavite subscribe na 10 subscribera i izbacujemo pesmu. Htjeli smo još da vam kažemo da pored svakakvih videa bit će dosta pesama, podcasta, shortsa i mnogo raznih giveaway-eva. Tako da sve što treba da uradite like, subscribe i komentar. U komentaru napišite kako biste videi voljeli da snimamo, pa dobro vi snimate možda snimate, ne znam. Kakve videe bi željeli da snimamo, mi ćemo snimati. Verovatno će sljedeći video biti neko isprobavanje ranih pića ili žmurke, možda vidjet ćemo sve. Ili grickalica iz Putinaca ili iz drugih sela. Tako da obavezno ostavite like i subscribe, opet ponavljam, da bi mogli da kupimo bolju opremu. Sad snimamo preko telefona, ali ako ostavite subscribe, moći ćemo kupimo i kameru, bit će bolja rezolucija, svetlo, bukvalno ćemo sve imati, mnogo ćete nam pomoći s tim. Tako da, treba da ovo ponavljam po bukvalno 1000 put, izvinite, ali subscribe, to jedan klik je kao da ste prošli nekom na ulici i ubacili mu recimo 100 dinara fazno, zato što to toliko nam pomažete. No koliko 100, 500, to nama znači tako. Dosta nam znači, tako da obavezno like, subscribe. Tako je. Kao što sam rekao, sljedeći video izlazi jako uskoro. Tako da, mislim, sada je noć, trenutno, čekajte da vam pokažem. Kao što vidite, napolju je mrkli mrak, bukvalno se ništa ne vidi. Ali sada, tu je Jogi. U koliko sati snimamo ovaj video? Ovo je 20 do 9. Ok, znači, obavezno like, subscribe, koliko sam dosta. Evo malo baš sam dosta. da vam pokažem. Znači, bukvalno mrakača teška, zato ne možemo sad, ali sutra snimamo još jedan video i izaći će malo kasnije, zato što ne možemo 2 videa baš da izbacujemo odmah, treba da ih izeditujemo i sve. Ali
Sutra ćemo snimiti vjerovatno 1, 2 ili čak 3 videa, tako da like i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem videu. I ćao!